Pa od onoga što smo videli, po meni je paviljon Srbije najlepši od svih ovih ovde koje sam uspeo da vidim, naravno. Onako, najšarmantniji, ima najviše stila, nema kiča, fino, belo. Domaćini su fantastični, paviljon pokazuje kulturu Srbije, naučnike Srbije, vrednosti koje imamo sa svih mogućih strana, sa svih najboljih strana. Tako da, nema šta, ništa drugo reći nego bravo Srbije. Sjajan je osjećaj svirati ovde i samim tim super nam je bilo posle nastupa. Meni lično se svidela ta energija publike koja se prenela i na svirku. Pa, velika je čast predstavljati svoju zemlju. To, baš smo danas pričali, mi živimo u Austriji i vrlo nas često šalju da ono, predstavljamo Austriju po svetu, a jedino lepše od toga je predstaviti svoju rođenu zemlju, Srbijicu dragu. Tako da, stvarno veliko zadovoljstvo, super. Ljudi koji stvarno nikakve veze nemaju sa našom srpskom muzikom i sa našom kulturom, dođu tu, prođu, odslušaju par minuta, neko ostane duže, zavisi dalje bas solo ili ne. Evo, čak nam je prišla jedna devojka iz Gruzije, čini mi se, i stvarno je bila dirnuta. Tako da to su ti neki ono momenti gde radi malo ponos, kao kad je ono, finale.